Bravo, hvala. E sada, najavio sam. Svašta ima večeras i edukativno se sazna, tako da, lepo. Koliko se dobro poznaju supružnici? Matora nosi slušalice. Aha, ja. Da, jel, samo reci, jel imam muzike, stavi, da im da li se čuje. U, čuje se, okej. Okay. Bože, uglumeće jadno. Anita, koliko je trajala Matorina najduža veza i s kim? Sa Sanjom, mislim da 3 godine. Okej, okay, hvala. Matora, koliko je trajala tvoja najduža veza i sa kim? Sa Sanjom, što se tiče žena. Dobro. A imala sam i prvog dečka. Pričaj nam. Dobro, reci prvo pa misliš za dečka. Okej, okay, Sanja skoro 3 godine. Bravo, tačan odgovor. Za dečka, šta je bilo s dečkom? Prvi dečko, izgubila sam nevinost sa njim, Nikola. Bio je gej. Ne, nemam da ga diraš, se zezaš. Ništa, on je u Kanadi, inače i pilot i aviomehaničar. Kako si mogla da, se udaš? E, pa ja sam kasno otkrila u 23. godini da je to to. Kasno. Da voli žene. Da. Sad da mi je Nikola na kapiji imala. Prva ljubav i najveća, ono, eto, izgubila sam nevinost sa Nikolom. Posle Sanja, da. Hvala, daj, daj slušalice. Čekaj, kako, stani, jesi prvo bila sa Sanjom pa sa Nikolom? Ne, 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 prvo sa Nikolom. Nikolom. Sa Nikolom, pa ne mogu da povatim. Stavljam opet. Aha, njoj. Anita, ti stavi. Ajde, stavim. Jovana, koliko je veza imala Anita pre tebe? Ode, zato, vrate. Ajde, reći ću okvirno. Sorry, ne. Veze dve. Stefan i Bojan. Dve. Duge te. Koliko si veza imala pre Matore? Bojan, Stefan. Šta si rekla? Sad se jako dobro poznajete. Anita, koja je najdebilnija stvar koju je Matora uradila pred tobom? Pa ništa. Meni je sve normalno što nas zdaj radimo. Jel da? Pa baš ništa. Ok, Matora, ajde. Koja je najdebilnija stvar koju si uradila pred Anitom? Ne znam, dok smo se tuširali, prdnula sam. Okej. Pa jeste, slučajno je bilo, šta sad, omaklo se, Bože moj. Živ čovjek. Omaklo mi se. A šta žene ne prde, znaš kao? Ja nisam čuo žene. Moj odgovor je bio ništa. To žene ne rade. Anita je odgovorila, meni je sve normalno, što gleda se dešava. To je bio džakuzi, čovječe, neko ludilo. Ali hvala, ovo je jačak odgovor koji sam dobio, stvarno, ovo je... Pa iskreno šta, evo. Hvala ti, jer ovo je baš vrlo iskren i bliskost izbija za ovo. Bilo je onako, ali je bilo zvučno, ali nije bilo namjerno, znaš. Ali bilo mirisno. Nije, taman posao, pa da je... To je samo bilo onako zvonko, ono kao... Kao kad pređeš novi nivo, pa ček pojim. Hoćemo detalje. Znači da je brak već ušao u slobodnu zonu. U slobodnu zonu ušao brak. Anita, stavi slušalice. Ne, ona... Ovo imamo najjači odgovor, sigurno. Znači, ovo je baš... Hvala ti što sam prisustao, što sam savremenik ovog odgovora. Koje su dve najveće vrline, a dve mane koje Anita posjede? Dve vrline, vredna je, vredna, joj čekaj da imam mnogo vrlina, ali najviše volim što je vredna i što je jako pedantna, jako, jako je uradna, jako pedantna. Druga, ovaj mane su što je pogana, ima pogan jezik i užasno, užasno, užasno je, nema strpljenja, ni za šta, nula tolerancija, nula kompromis, nula, nula sve. Hvala, daj se skini slušalice. Daj mi brzo odgovor. Tvoje dve vrline, dve najveće vrline i dve mane koje imaš. Šta misliš da je ona rekla? Nemojme. Šta ja najviše volim kod tebe, šta sad pričam? Šta najviše voliš kod mene? Vrline neki izvoj tvoje. Mane, možda to što sam tvrdoglava, što ne znam za kompromis. Jesi to rekla? Jesam, da. Vrline, pa ne znam. Pa kako ne znaš, ajde, šta ja govorim stalno za tebe? Kaži nešto lepo za sebe. Da, kaži nešto lepo za sebe, šta ja govorim stalno? I šta sam te terala tamo u kući? Da sam vredna. Tako je. Da sam kreativna. Da, pedantna, vredna. Pedantna, dobro, bravo. Rekla da odlično čistiš. Da. Ne, prava ljubav je ako voli njene mane, to je prava ljubav. Tako je, kad voli, lako je volete vrlanje. Dobro, radit ćemo to. Iskoristi moje mane. Još po jedno pitanje, brzo. Anita, sad ti stavio slušalice. Ne, koja je stavio malo? Ja sam govorim. E, sad ti, Matora. Anita, koja je posljednja situacija kad je Matora izljubomorisala najstrašnije? Pre 2 dana na mog druga iz Crne Gore. Mislim, moja majka je pojasnila da je to drug, ali ona naravno
Ne veruje. Mislim, veruje, ali opet bih svađu. Pa, eto, to je to. Kad si joj izljubomorisala poslednji put najstrašnije? O, sad, skoro, pre dan, dva. Da, da. Pa, brate, na druga i sve rekao. Da, Rike zove na video call stalno, uđem i nije mi jasno. Ja uzmem lepo moj telefon i okrenem, Rika ne javlja se. Okrenem ga drugi put, ja kažem, Batice, što se ne javljaš meni, evo, zajedno smo. Ne čestita svadbu, ništa, drug nikad mi nije pričalo o drugu. Ajde da vidimo šta je to ko... Onda je mama izvukla situaciju njena, ali posle taj dečko javio. Malo sam preterala, ali mi i dalje nije jasno, znaš. To ti je ono kao, drugari smo je kao... Ali u tom slučaju, postoji to muško-žensko prijateljstvo, kako ti mislim? Pa, brate, sa njom tešnom slučaju... Maturu je najbolja, ona sad ljubomoriše i na muškarce i na žene. Ludnica, potpuno, brate. To ti je konfuzija. Ona je meni ljubomoriše... Da je seks nebit, znaš, Tom Brady jednom prilikom rekao, kaže, izbacite seks iz veze i vidite šta možete jedni drugima da ponudite. Doktor, izvini, molim te, bitan je i seks. Jeste, ali ima i ovoga, okej. Ti izbaci pa ništa možda ponudiš, ne možete seks 24 sata. Doco, nemoj tako, ostaćeš bez posla. Ili tako? Ne. Okej, Anita, još jedno pitanje, samo... Da, ko će kondilome posle da leči? Joj, Bože, nemoj to tamo. Ti si pokrenuo temu. Ti si počeo da se bila reklame, ja sam stao. Tako, evo, zato što zna kako to izgleda. Prvi si počeo. Matora, gde ste prvi put odreli ljubav van zadruge? Van zadruge? U krevetu. A ko je najneobičnije mesto? Uči kod mene u krevetu. Dobro, okej. Skini, Anita. Aha, ovo ima slušanje. Prvo mesto je stolini ljubav post van zadruge. Sam ne gledaš, pa znaš gde. Mnogo jako je gledali isto. Šta si rekla? Ajde, reci. Pa gde smo vodili ljubav, čoče? Kući u krevetu. Pa kući u krevetu. Pa to, vrate, to i rekla. Pa Marko mi kaže, pa rekla je, pa ono, razmišljam da sam negde drugde. Ovo je špicata za emisijata.